Novi Sad je najlepši u ovom delu godine, najviše zbog boja koje ga krase. U pitanju je novo cveće koje se u ovom periodu sadi svuda po gradu. I zelenilo kažu da će do kraja maja posaditi više od 100.000 komada novog cveća. Ove nedelje biće posađeno 77.000 komada različitog cveća, a do kraja meseca još 23.000 cvetova. Ovo je negde vreme kada svo ono cveće o kojem smo ranije govorili nalazi se kod nas u plasteniku i negovali smo ga u prethodnih nekoliko meseci. Ovih dana će ukrašavati jednu po jednu lokaciju u gradu. Juče smo već krenuli sa menjanjem cveća, zamenom zapravo cveća na keju na Petrovaradinskoj strani, a ostale cvetne gredice se pripremaju, vadi se ovo cveće koje je precvetalo, dodaje se su substrat, kompost naš koji proizvodimo u našem rasadniku i ovih dana će sve te lokacije, Petrovaradinska tvrđava, naši parkovi, stanični trg i ona cvetna gredica ispred železničke stanice, kandelabri, sve ono gde smo inače navikli da vidimo cveće biti obojeni u novim bojama. Tokom prethodnog perioda mirovanja vegetacije ekipe zelenila posadili su više od 2600 komada novog drveća s obzirom na to da je u olujnom nevremenu koje nas je zadesilo stradalo više od 3000 stabala širom grada. Ove godine košenje trave u gradu krenulo je ranije. Program uklanjanja ambrezije je pripremljen, monitoring je u toku i nakon toga se kreće sa košenjem, kažu u zelenilu. Veliki broj među ovih 2600 jeste dosta odraslih stabala koje smo s pomoć naše mašine vadilice uspeli da presadimo iz našeg starog rasadnika gde zaista postoji veliki broj odraslih zdravih stabala koje uz pomoć ove mašine sada i možemo da presadimo na stalna mesta i to je na neki način omogućilo da svu onu štetu koja je nastala tokom prošlog leta i onih oluja koje su uništile i oborile blizu 3000 odraslih stabala u Novom Sadu, da na neki način ne domestim. Od utorka 14. maja počela je naplata ulaznica na štrand. Cene su ostale nepromenjene u odnosu na prethodne godine. Održan je i prvi humanitarni ponedeljak.